da znaj da se nešto dešava i da on hoće da se izmakne, a da se zakuva. Ako ne može direktno, jer ja znam to godinama radi. Nek radi, ima pravo. Dobro, primetila sam to za budžet kad je rekao, to je reality, ovako se deli budžet. I to je nebitno. On i ja... Njegova stvar. Meni... Jasno je ko dan šta on radi. Meni nikakav problem nije da se ja sa njima svađam. I ta bi svađa stala da nije tebe. Po svaku cenu hoće da nas razdvoje. Naravno da neću tome uspeti. Zato što se mi iskreno... Ma Bože, sačuvaj. A ja se tebi kažem, onog momenta kunem ti se u život moj, a ja da sam preživela, da ti meni kažeš, Zorice, kao što uvek pričamo same ti i ja, ja hoću dalje da vozim sama, ma kako? Ja bih rekla, ne, razumem te. Bože, pa ja bih, to meni na kraj pameti nije. Da li kažem? Ka, razumem te šta hoću, ti bi se povukla. Kad bi ti meni rekla, Anči, mene ovo već ugrožava zdravstveno, ne znam šta, pritisak, nemoj da se ljutiš, ja ovo više ne mogu da preživljam. Šta ti? I razumele bi se. Mogu ja tebe da, mislim, svaš. Bilo bi mi žao, ali bi te apsolutno razumela kao što te razumem u svemu, a i ti mene. Slažem se, sve mislimo isto. A da nema, i da li sve ne postoji razloga, ne postoji, to nikada nećemo uraditi u životu. Nikada. Ugovano. Ne postoji razlog, niti... Znaš šta bi onda bilo strašno? A šta bi... Znaš ti da sam ja juče sedela i razmišljala? Zamisli. Da napravimo ti i ja za stolom da smo se posvađala. Scenu. I da ti kažeš meni... Izvini, Ana, ali neću više, ne mogu da te vrede, nemoj ništa tražiti da ti kažem. Ne da me vređaš, saslušaj me. Evo, slušaj. Krenemo nešto da ti i ja razgovaramo za stolom, ti i ja. Dobro. Ti krećeš malo više da se dereš, jer si taj tip, neće, razumeš? Da, glasno sam, drčno. Ja kažem, Zorice, nemoj tako sa mnom da razgovaraš. Dobro. I kažeš, šta ti meni, nemoj tako sa mnom da razgovaraš više. Razgovarat ću kako ja hoću. Tako, nećeš ti meni da određuješ kako ću ja da razgovaram sa tobom, jer ti to jasno. I kažu, i onda ja i ti krenem, ali poenta je da ti kažeš... Nikova reakcija. Da. E, sada... Sada smo došli do onoga što... Kako ispada da mi je Zvezdan rekao... Ne moramo pominjamo Zvezdan. Nema, jok, ne spominje. Bilo bi... Ma jo, to nećemo. Ma nebitan, nebitan čovjek. Poenta je da se ti i ja zakačimo. Ali... I ja ne znam da bi to... Vidi... Izazvalo... Svako bi otkrio svoje lice i rekao ono što misli. Mi u 90% slučajeva znamo svakako, ali... To ti je mač sa dve oštrice. Jeste, to sam razumio. I ne bi mogli da se opravdamo da smo se dogovorile. Jer bi napravili, mislim, izazvali bi kao svaka. Znam. Ali, pošto znamo... Šta misle? Ma da, da. Znaš, mi bi se svakako smejale posle, jer to ti je ista situacija kao Bojan ja, kada on spominje našeg druga, ja kažem, čoveče, nemoj to da pričaš. On kaže, boli me kurac, nemoj da ja počnem da pričam o njemu. Ja kažem, ti lud, čovek je napolju. Napolju čovek, kogode da je, ti ne smiješ reč, ti izgovoriš. Šta on je prijatelj svojim kumom, znaš ti ko stoji iza mene? Ja kažem, stani bre, budalo. Tu je. Smiri se. A ko stoji iza mene? Ma, otkud znam, ne zanima me bre, uopšte. E, to ti je ista situacija. Oni i jutro spominju da je to bilo, kao spominjali Ivana Šašić, upućena meni kao da ja ne progovorim. Viš ti koliko tu izokreću? Sve izokreću, ovo je nevjerovatno. Užas. Ali, svi ima čast izuzecima ko je realan, ono kad sedimo u pušioni, tad sve vidiš i znaš. Ti si u sobi, pa bolje znaš. Ali ono što ja čujem, znači 5-6 ljudi je neutralno. Pa da. Čak je Ivan Dragić skočio, pridružio se pevanju i on je kao, ja sad pričam, ja održivala sam linč, kakav linč, ti si budala. Ali ti si problem, nisam ja, veruj mi. Da, ali šta je bilo pevanje? To nisam ukapirao. Pa ne znam šta su nešto...
Na konto čoveka? Na konto mene, to je bilo pre te grozne scene, sprdnje tvojih suza i glume te koje su, znaš, ono... Evo, ovako je to izgledalo. Pokaži. Ti si Ivan, ja sam Milica. Stavio je naočare i kao prišao. I sad Milica? Sedi. Ja sam Milica. Sedi, ustaje. I ovako. A on? On. Mazi me po leđima. Kako? A ona skrhana, hoće da padne. A to traje. Ana, to traje. I ja vrištim odavde, sram vas bilo, sprdate se s tuđim suzama. Šta god da je u pitanju, kog god da je. Ne, probudilo to, Ana, ti si vikala na što Ana Čurčić, Ana Čurčić, Ana Čurčić, Ana Čurčić. Tako je. Smejete se Ani Čurčić. Da, to je mene probudilo. Smejete se njenim suzama. Sram vas bilo, da, to sam ponovila nekoliko puta, onda si ti naišla i... Nešto si prokomentarali, sve više se ne sjećam, jer sam bila u šoku gledajući takvu scenu. A onda ja kažem, Mikice, jer vidim, dok ja to izgovaram, dok ta scena traje, on rodnija stišća za ruku, stisne za ruku, a gleda ovamo. I sedi kao mirno, a pevao je. Neka je pevao. Ja mu se obraćam i kažem... Dobro, Mikice, stisni rodnija. On to prebacuje da je stisnuo zbog Minjane Popović. Sve i da jeste, u tom momentu je tako izgledalo. Da. On je posle meni objasnio, nije nikakav problem. Nebitno. Ja s njim svađu neću. Sve i da hoće svaki dan, ne zanima me, neinteresantan mi je. Ma ne, ovo što ne treba da ti kažem, Zoko, ja uopšte... Meni su ovde stvari počele da budu jasne i verovatno će mi biti sve jasnije. Ja uopšte ne želim da se svađam s ovim ljudima, ali da kažem šta mislim sa svojim stavom, ja ću to da kažem. Ovo je sam ti govorila da se ne trošiš, ali stvarno moraš da se maniš, jer ovo biće, više nema smisla nikakvog. Nakon one jučešnje scene nema nikakvog smisla. Naravno da moram da se branim. A kroz to pravdaju Milicu, eto, šala, mene napadaju, sve kažu ono što ja jednu reč izgovorim za stolom, nevezano za tebe. A tek možeš da misliš šta pričaju o tebi. Pa kao, to sam ti 100 puta rekao. Kao što je rečeno, ucenjena si sinoć, pa si odjednom skočila. Ti nemaš pravo da... A i sve da plačeš, kao... Što ti je stvarno bilo teško prek sinoć, oni bi rekli, gledaj kako glumi, da je teško. Sam ti rekla to 100 puta. Jadno. A šta imaju od toga, nije mi jasno? Ja ne znam, ne znam krajnji cilj svega toga. Pa, ne znam. Evo ja ne znam. Nek su svi na njegovoj strani, očigledno. Očigledno. Njihov problem. A šta, što pljuju tebe? No šta je meni tu najinteresantnije? Da ti možeš da pomisliš. Znaš, ono, ljudski gledam, brate, da su moje suze lažne, da sam ja folirant, da sam ja ovde došla da iznosim laži, da sam ja... Da si se prodala za pare. Prodala za pare, da ja bijem svoje... Ajde, ne mogu da kažem... Ma puši to, ne spominje, nije dobro. Sve najgore. Znaš, čovek je toliko stvari... Meni se stavlja veća težina, što sam ja rekla... da je prokockan moj stan na način na koji da je kocka uništila mnogo, 90% našu vezu i život, da oni svi pričaju da sam ja kockarka, veruj mi, da nećemo pominjati ovo što sam iznela, ne stojim iza toga, ali eto. Na stranu, znači to je ono što sam ja rekla i još tu ih nekih, eto, rekla sam neke stvari druge. Pazi sad ovo. Šta su meni sve, šta je on meni sve izrekao, oni su sve usvojili. Nijednoga trenutka niko nije rekao, meni su 1000 puta došli i komentarisali, a kako na to gleda Sara? Da li ste se vi
da li je neko bio saosećajan pa rekao na to, znači, za njego, Bože, Sara, ko da je, nemoj da me, kapiraš šta hoću da ti kažem? I 100 drugih stvari koje... Njima je krivo kad je meni nije dobro. Ja ne znam... Da me razumeš? Njima je krivo kad ti igraš sinoć. Jesi živ čovek i treba ti oduška i sama si rekla, kad sam rekla sedi, Ana, razmisli, ti si onda izgovorila to vezano za strah i rekla si ja od sutra, e onda smo rekli idemo sutra na žurku i boli te uvo, opusti se jer će ženo pući. Znači ćeš odavde bolesna. Da, ja sam se slomila, definitivno bila to veče. Naravno da je. Nema tu... Videlo se, svi su... Ali hoću da ti kažem... Zorice, oni uopšte ne gledaju mene kada ja pričam da imaju saosećajnost. Njih nervira što je to moja priča. Jel razumeš dubinu? A njihovu površnost? E, to je ono što je razlika između mene i svih njih tamo. Jel oni, kad ja nešto kažem, pa evo ti svidjet ćeš svaki, evo ja sam manipulator. Ja sam ispala manipulator. Ja kako mene nije sramota, to sigurno većina misli da njega dovodim u takva stanja. Sve ide kako je on ispričao, oni su svi složni sa tim. A ja sam mu više puta rekla, ti praviš između svega, ne može onda... svima njima nametne mišljenje, nego svima njima odgovara to. Da, ja ispadnem jedan folirant koji je... Šta je rekao Petrući? Evo, ja razmišljam i pitam se, to ti nisam rekla. Što nije ušla Janjuševa žena? Pa čekaj, bre. Otkud vi znate kako je toj ženi bilo? Pa i da je ušla. Pa i što nije ušla, ima svoje razloge. Tako je. Tako. I svi sada, pored njega, se i dalje pitaju što sam ja ušla. Malopre sam sela kod Žane i Marka, tu bio Petrovski, kažem, pa eto, ušla sam da vidim ovu crnu komodu koju je upušio on i kako izgleda. Pa imala sam pravo da uđem zbog toga. Da, baš se sad pričala sa Majom, znaš, dok, budaletina, sela sam na bubicu i stivčila sam, kretem. A došla je potreka da vidiš šta je s bubicom, onaj... Jer ja nekad zaspim i stisnem je kad gledem na stranu i onda sa ovde augmence ovde isključi. A nikad u životu mi palo na pamet nije da pustim gubicu. I onda smo prekinuli razgovor, onda sam došla da operem šolju i da skuvam kafu jer pričam s njom o svemu pa i o tome. Pa mi je drago što mi je ispričala sve u detalje vezano za lutku. I šta je na kraju za lutku mi ispričala? Kako je bilo? Bila je... Pošto ti stalno nosiš lutku. Dobro, od kad si mi ti poklonila. Trebala je lutka za morbidu sprdnju. Razumela. Ivana i Milice, odnosno Milice da sprda tebe. Koliko dana pre? Ne znam, to nisam ih pitala. Znači, ali par dana verovatno pre. Verovatno, jer oni prave plan odavno. Dobro, to mi je jasno. A juče su iskoristili porodični sastanak gde je to dozvoljeno. Ne mogu kada je Ivana, kada je Darko, kada su novinari, ne mogu, jel to razumeš? Ne bi dozvolio. Jer tamo se međuljudski odnosi mišljenja za drugarima, blablabla, sadržaj pisma. I oni su krenuli s nekom limunadom, jer svi imaju da se svađaju kada je Ivana tu, kada je Darko tu, a kada je porodični sastanak, oni pokreću limunadu, fejk priču Popovićke i ovog drugog. Jasno. Razumeš? Da ja čutim, neću, jer vidim da je laž. I šta ti da ga dignu i njega i nju. I onda... onda nisu mogli više da izdrže. Krenuli su i bez lutke da se sprdaju sa tvojim stanjem. To smo ispričala, nego Maja me zanima. Maja je rekla da je upuši on i čula. I videla i da je Šarmen otišla ili već tražila, čula si šta što rekla, lutku, u te svrhe. Jer u sprdni tebe hvali lutka, pošto stalno nosiš lutkicu koja ti je draga, koju sam našla ispred paba i poklonila ti. Jer se sećam da ti se sviđala još od kako si ušla. Dokle ljudski mozak ide sunce, ti jebe mana. E, pošto nisu našli lutku, a nisu mogli ne da uzmu tvoju, spavala si, bila je kod tebe, uradili su to bez lutke.
Nemoj si još lutka. Znači, Maja ne laže i sad je ponovila. Ovaj učutao, Balega, učutao. Kao i Šarme koja sedi preko puta kod Ane Spasojević. Ana Spasojević je se odjednom aktivirala. Da, da. A šta nije jasno, kad svaku noć, skoro, a vrlo često, Milica Veselinović sedi pored njih dvoje na trose. Znaš koliko puta Ana Spasojević za stolom dobaci meni. Pa i meni je juče, i meni juče, kaže, jesi je pljunula, pazi, 7 mjeseci pre, da, pljuvale smo se, ona i ja, Milica, u međuvremenu imamo sprdnju, nikada se nismo pokačile. I juče sam rekla, puši kurke, ali ne na nju, misleći, ko puši, neka se nađe, pronađe. A sve su skoro, zna se ko je pušio. A ne rade ništa. Kake duple. E onda je Goca na to se nadoje.